Domaćinstvo porodice Đorđević iz Desimirovca odavno je poznato kao mesto gde je lokalno stanovništvo svraćalo kako bi pazarilo kvalitetnu prasad. Bila Nova godina, Božić, uskršnji praznici ili periodi oko velikih slava, na ovom mestu uvek je imalo šta da se ponudi. Glava porodice, gospodin Slobodan, nikad nije krio da je njegova ljubav prema životinjama, a pogotovo svinjama, bio glavni pokretač da sagradi mali objekat u zadnjem delu dvorišta i da pre 4 decenije započne sa svojom proizvodnjom. Danas u penziji, ovaj domaćin sa svojom suprugom Verkom, istim intenzitetom kao i kad je bio znatno mlađi, brine o svojim životinjama. Jedino što se godinama menjalo je obim posla, jer su se uvek vodili parolom da kad je tražnja velika povećavaju proizvodnju, a kad je cena niska i oni smanjuju broj krmača. Radio u preduzeću Gradska čistoća, mislim, radio sam na telefonskoj centrali, u stvari mehaničar sam po zanimanju, pa sam povredio oko, pa sam posle na telefonskoj centrali radio i tu sam, što kaže, dočekao penziju, a među vremenu sam, pošto sam na selu živao, voleo sam životinje i, što kaže, imao sam drugara, jednog prijatelja, šefa, Vitu, koji je držao u drači svinje. Video je kako to radi njegov prijatelj, te je i Slobodan poželeo da krene istim putem. I video sam kako mu dobro ide i kako imao dobru sortu i ovo, ja od njega to kupim, počnem pored njega tako da zapatim i napravim objekat, mislim, tako da on po njegovom savetu i ono, i tako sam zavoleo i za hranu sam se snalazio, što kaže, kako kupovao koncentrate, onda mešolnu sam posle toga kupio, pa sam ja pravio koncentrate i tako kupovao samo komponente i tako da. Pedantan po prirodi, naš domaćin je rešio da sve radi kako struka preporučuje, bez eksperimentisanja, i držao je svinja uvek onoliko koliko je mogao finansijski da podnese, a da svaki korak u proizvodnji bude maksimalno ispoštovan. Prvo granule kupim starter, kupujem i svako pojede po 3 kg prase, posle toga ja pravim miso starter, ja u svojoj mešaloni privatnoj kupim komponente, soje, sve što treba i u svojoj mešaloni napravim i onda i radim i idem. Znajući da posao sa svinjama nosi veliku neizvesnost kada se pogleda činjenica da otkupne cene mogu u par dana da skoče ili da se srozaju, gospodin Đorđević se nije nikad zaletao u proizvodnju. Uvek je imao od 2 do 6 krmača. U prethodnim godinama broj je uvek više vukao na ovu nižu cifru. Međutim, ovog proleća čini se da će u oborima biti osetno veća gužva nego što je trenutno. Sad trenutno, pošto je bila kriza, mislim, slaba cena bila je ovo. Imao sam 6, sad sam sveo na 2. Pošto je sada počelo ponovo da skače cena, mislim, žive vage, a žitarice jeftine, sad sam još 3, ću da ubacim, imam 2, još 3 na zimici imam, tako da ću da imam 5, ponovo da vraćam na 5. Pa ću da vidimo ako bude, što kaže, i dalje ova cena prasića i tovljenika, ja ću da ostane na 5, ako nije, ja ću posle ponovo da skidam. Jedna je oprašena 7. na Božić, a druga je 28. sada je. I do 35 dana je, mislim, su uz majku, posle toga odbijam i one idu posle 5 dana, 6 ponovo u priplod, a oni se, mislim, idu, to vi mi sad zavisi, ako bude dobra cena prasića, ja i prodajem kao prasića, ako ne, onda idu dalje, to je, pa oko 40-60, zavisi kako kad, 100 kila, do 150 i držim u glavu, do ne napune, mislim, tu kilažu. To je, kao 140, 150, to je kao klasa, znaš. Prosek po prašenju i broj odgajenih prasadi koji se iz godine u godinu drži na identičnom nivou govori u prilog činjenici da Đorđevići maksimalno daju sebe u celoj proizvodnji. Uostalom, retko kad se dogodi da se oprasi manje od 12, a kako smo čuli od našeg domaćina, to retko ko u komšiluku i ostvaruje. Dežurase normalno da bi oni, znaš, da bi dok se oprase, znaš, mora da ih osušiš, ono da ih sijalica da greje, mislim, ona kvočka, šta ja znam. Onda posle toga zadoji se kod majke i onda
se šprica gvožđe, prvo ide pa posle ide da se od parazita čiste i kad se čiste od parazita, oni posle idu ko iz vode, mislim, mora se neguju, što kaže, da bi to sve bilo kako po jusu, što kaže, kako treba i tako je. Slika sama i govori kakvog su kvaliteta prasad i svinje u domaćinstvu Đorđevića. Stoga i ne čudi podatak da kupci dolaze na kućni prag ovog gazdinstva kako bi obezbedili sebi kvalitetnu robu. Jeste, dolaze, znači, kogod uzme od mene, on zadovoljan sa kvalitetom i on posle ponovo, znaš, dođe i još dovede nekog prijatelja, rođaka i tako da, znaš. Ali sad i u aprilu počinju ljudi koji držaju za sebe. Oni isto dođu kod mene, kupe po dva praseta da čuvaju za zimu, njima za to i tako je, za svoju upotrebu. Tako, uglavnom se prodaje, mislim, nema, mislim, nije sporno, samo što je sporno zbog cene, ti kažeš, kad je, ide do 600, pa spadne na 300, to je opasno što varira, znaš. Ako bude ova cena, onda 25 do 30 kilo, od 25 do 30 prodaje, znaš, posle prodaje mi i 40, ali tad najviše, mislim, to za kapami najviše ide od 25 do 30 kilo kupuju. Sada su 550, znaš. I to 500-550, to je normalna cena, ali kad spadne na 300 kao što je bilo, pa i 350, to nije se isplatilo. Kukuruzi, mislim, žitarice su bile skupe, sad, mislim, ove godine su spala cene, tako da se uklapamo da ipak nešto ostane, da zarada je, znaš, i tako je. Slobodan ima i svog partnera sa kojim čini dobitan tandem u celom poslu. Kada on ne stiže, tu je supruga Verka da završi poslove. Istina, kako smo čuli, ponekad i nevoljno, ali i ona je ponosna kada vidi plodove njihovog zajedničkog truda. Kad sam ja odsutan, ona je tu. A uglavnom ja sam to sve insistirao na to i ona je, nije bila, niko nije bio za to da se ne mučimo, znaš, ali ona, ja volim životinje, pošto vam kažem, i kučiće, i mačiće, sve. Volim da ima sve vrste životinja, ali naročito svinje, mislim. To kaže ono, stariji, kad ne budemo mogli da radimo ništa, mi ćemo onda da putujemo. Sad, pošto imamo obaveze oko životinje. Ovaj svinjar je zadovoljan kako provodi svoje penzionerske dane. Radi ono što voli. Trenutno mu i cena žive vage ide na ruku. A ako ovako ostane do Uskrsa, čini se da će biti još više osmeha na njegovom licu. Dodaje da mu je zadovoljstvo veće što ima najbolje od oba sveta, blizinu grada Kragujevca i direktnu autobusku liniju do centra, a opet izdvojen je od vreve i živi u svom mikroraju. Zbog svog stava, marljivosti i ljubavi prema životinjama, imamo samo reči hvale za porodicu Đorđevići.